Izveštavanje u kriznim situacijama jedan je od najzahtevnijih oblika medijskog rada i ono za cilj ima pravovremeno, tačno i precizno objavljivanje informacija o situacijama u kojima su ugroženi ljudski životi i materijalna dobra. Kod nas je ovaj tip izveštavanja najčešće za vreme elementarnih nepogoda, ratova, protesta. To je bila tema i stručne radionice koju su realizovali u Čačku preduzeće za medije i konsulting Media Team Leader, u čijem sastavu posluje informativni portal Zapadne Srbije Objektivno Prvi, a koji je na konkursu grada Čačka za sufinansiranje projekata iz oblasti informacija dobio podršku za održavanje stručne radionice na ovu temu. U takvim situacijama, kada su u pitanju ljudski životi, kada su u pitanju velike katastrofe na pomolu ili su u toku, zaista se mora voditi računa o svakoj izgovorenoj reči. Prema tome, senzacionalizam i potreba da se objavi ono što je neprovereno, netačno, što se pretpostavlja, što je nezvanično i tako dalje, je prosto nedozvoljeno u takvim situacijama. Tokom radionice u kojoj su učestvovali predstavnici lokalnih medija i studenti novinarstva, obrađena je tema saradnja medija i javnih službi u kriznim situacijama, o kojima je govorila Bojana Ikotinović, načelnica gradskog štaba za vanredne situacije, dok je o temi izveštavanja u kriznim situacijama paralele govorila magistar Marija Nedeljković-Pravdić, politička savjetnica EOLEX-a na Kosovu. Ono što je posebno važno jeste taj nivo obrazovanja koji je neophodan novinaru da se i da izveštava u jednoj takvoj situaciji. Znate, za nas kažu da smo univerzalne neznalice, ali u kriznim situacijama mi ne smemo da se vodimo time. Znači, mora biti neko ko bar donekle nešto zna o toj temi ili ako je u pitanju eksplozija, pa ne možete poslati neko ko nema predstave ništa o posledicama, razmerima, eventualnim uzrocima i tako dalje, da može da izveštava o tome. Dakle, suština je da mora da se posjeduje određen nivo obrazovanja i treća za mene veoma važna stvar jeste psihološki profil novinara. Kad kaže psihološki profil, mislim na njegovu stabilnost, mislim na etiku kojom se vodi, profesionalizam koji se vodi, koji su neophodni za izveštavanje u takvim situacijama. Objektivnost se kao idealna kategorija ne može zanemariti. Ona mora biti osnovni normativni standard svakog novinarskog rada, posebno izveštavanju u kriznim situacijama koji je složen, skup i odgovoran oblik medijskog delovanja, jer kontekst katastrofa neretko se koristi za političke i ekonomske poruke ili za oblikovanje ličnih priča i iskustava. Preporuka novinarima je da uvek etiku i profesionalne standarde stave na prvo mesto.